Znači, onog trenutka kada je odluka suda došla u moje ruke, tog trenutka smo mi radove obustavili. Što se tiče toga, ja zaista moram da kažem da odluku suda nikada neću javno komentarisati i smatram da ne trebaju da se komentarišu, niti predviđaju što drugi rade, već se odluke suda izvršavaju. Dakle, grad Pirot izvršava odluku suda, na gradilištu trenutno nema nikoga, vidjet ćemo da li će naša žalba uroditi plodom i molim sve zainteresovane strane da se zaista suzdrže nagađanja šta će sud da odluči, pošto je toga bilo, i kasnije da komentarišu odluke suda, jer to jednostavno nije profesionalno.